vidim imate dovoljno jaja, snabdevenost dobra. Pa malo je povećano. Gdje se kupuje više, jel? Pa kupuju se po 20-ak, 30-ak. Tako da narodu plašem, pa bolje da ima rezervu nego da... Ali koliko vidim na vašoj tezgi ima sasvim dovoljno, to su jako lepa, krupna jaja. Ima dovoljno, da. Ne treba brinuti. Jaka firma, ne treba, koke ne znaju za virus, one svaki dan nose.